ne znam koliko možete namećujete, pošto sam u avion. Videli ste već sa kinsa. Idemo u Pariz i idemo uz Garniera, pošto idemo u jedan mnogo bitan globalni event gdje će da budem influenceri od ukrano cijelo sveta. Svi. I mnogo je cool da kažemo, nije sad ovako da hoćemo da se, kako se kaže, valimo ili tako nešto, ali iz Serbije. Samo su birali Nenad, mene i drug koji spava tamo, Marko. Mnogo se radujemo, idemo u Pariz, idemo tamo tri dana. I verujem da će da nam bude super, danas smo slobodni, sutra je taj veliki event, bit ćemo ceo dan na event i posljednji dan imamo slobodno i ćemo da se vratimo kući. Okay. I to je to, eto, vi ćete ovdje sa nama da živite sve i da gledajte kako će da bude ovaj super event. I ljudi, stigli smo u Beč. Samo malo da ne stižemo, ali stigli smo 20 minuta ranije i sad imamo vremena za sve. Posljednji smo u avion, predavno. I ljudi, kako ste? Stigli smo u Pariz, evo nas u hotelu. Hotel je baš sladak. Ali mene nekako počeo da boli toliko glava, ja ne znam da li zbog letove, nemam pojma. Hvala Bogu, ima apoteku dole, idem odmah u apoteku da kupim nešto za glavu, pošto ubija me glava. I eto, sad ću da radim mali room tour. Ovako izgleda sobica, baš je mala ali slatka. Evo kupatilo, ok, ovdje se uđe u sobu. I ovdje ima mali TV i vidite pregled, još to lepo. Pariz fazon, baš slatko. Sad idemo nešto da jedemo i da vidimo malo grad. Evo, mi sad krenuli smo na avantura. Gledamo mapu, GPS i samo hodamo da tražimo negdje da jedemo. Ne znam se ko se više razume. Da, bukvalno. Ja ne razumem mape. Mislim da u neke vlogove ste vidjeli već kad moram da vodim Uroš negdje GPS, da to nema smisla. Pa zamislite sad po neki grad koji nemamo pojma. Ali dobro, eto, zbog toga kažem avantura, znači snažim. Bit će baš zanimljivo. Samo da nađemo gdje da jedemo, pošto smo gladni. I posle, bukvalno, posle može šta god, samo sad, hrana na stomak. I ljudi, konačno smo seli i jedemo. Ok, nije ništa baš ovako neko iz Francuske, tako nešto, ali McDonald's, klasika. Vidite, ovo nema u Serbiji, ovo su krompire deluxe. Krompire deluxe, kako to užasno zvuče. Zvrk. Nema zvrk ovdje, ali ima, ovo nema u Srbiji, nema. Ali ima, ali nema, ima nešto drugo, ima oni nešto. Nemaju to. Tako je, nema veze, probamo sve, divno je, uživamo, sad nismo glavni, sad imamo energiju da vidimo ceo Pariz i to je to. I ovdje ima, i ovdje, pošto nije hladno uopšte, ja sam naručila sladoled, pošto toliko ima lepo vreme ovdje, da, kako da ne se jede sladoled, ljudi moji. Eto, ljubim, vidimo se kasnije. I dobar dan, dobrodošli u najnoviji shop review. Nećemo. Harry Potter, ako volite Harry Potter. Ima ovdje prelepe stvari, prelepe stvari, još to je lepo. Ovo kad dolazi za fest restoran i vidite, imamo kavijar, imamo ovo, međutim svi smo dobili 300,5 tone jede ribu. Dobro jutro. I dobro jutro ljudi, novi dan i danas je taj dan, taj bitan dan. Danas idemo u Garnier event
i jedva čekam baš sam. Kako se kaže nestrpljiva, jel to može da se koristi u ovaj? Ali više kao hoćeš da kažeš da si jako uzbuđena. Uzbuđena. Jako sam uzbuđena. Jedva čekam da vidim kako će da bude sve kao sami band, da vidim ko će da bude tu, šta ćemo da radimo ceo dan. Znači, mislim da će da bude mnogo, mnogo cool. Videla sam juče da su neke influencerske iz Malasija su ovde zbog Garnijera, znači dolaze ljudi iz celog sveta i samo razmišljam koliko u ovoj slučaj Nenad, Marko i ja smo, moramo da se setimo baš dobro i baš zahvalni pošto od svi influenceri oni su birali nama i zvarno ovo je baš neka velika stvar i mislim da nikada ćemo da zaboravimo ovo. I ljudi, uskoro krećemo na event, jedva čekam. Evo ovde cela ekipica iz Garnijera. Moji novi drugari Ćao. Iz Bulgarije. Aha, to sam iz Srbije. Kao će se? Ćao! Kao možete da vidite, ovde pričamo svaki jezik. I ništa ljudi, baš smo izbuđeni. Jedva čekamo. Ljudi, stigli smo, vidite kako ovo izgleda prelepo. Bože. Ljudi, došli smo u ovaj deo gde ono se nalaze, da kažemo, od početka do današnji dan, kako su bili, kako su se polako transformirali proizvoda od Garnijera. Sad ćete da vidite, idemo od početka ovako da možete da vidite kako to izgleda. Evo, vidimo ovde boline. Verujem, vidite ovo, kako ovo izgleda. Do prva krema za sunce, do poslednja. Vidite kako izgleda vintage. Također vidimo neke proizvode sa kosu. Baš mi je fascinantno da su sačuvali sve ovo. Vidite ovo. Da, mi znamo. I ova micrana voda nikad nisam videla i hoću opravam. Ima i ovo koje je baš zanimljivo, to je neke ginger shot ili tako nešto, tamo da imamo energiju da budemo ovdje ceo dan. You and me, that's the power of green beauty for all of us. Garnier. Završili smo konferenciju, sve je dobro, sad ćemo da pijemo neku kaficu, stendem, ja pijem, ja mali espresso, Nenad popije, Nenad i naši drugari popiju kafu koji su ogromni, znači, ogromni. Ja bukvalno, oni se smeju pošto ja pijem ovo voliko malo, ali sad ću da vam pokažem kako to, kako to izgleda. Čekajte, ovo izgleda bazena od kafa. Kao baze. Ugano, ja bi se kupala i plivala ovdje. Vidite ovo malo i vidite ovo. Reduce plastic from 46%. I sad će ja nešto ja da probam. On je Ivan, on je iz ekipa Garnijera. On prvo je probao, on je car. Probamo buduće proizvode. I kako ti se čini? Brutalno. Brutalno, jel da? Before we actually test the product with consumers, we do many photos. 2 hours later. I ljudi, vidite, gde smo? Nekoliko godina kasnije, evo nas. Evo me u isto mesto. Na Eiffelova Tower. Koliko se radujem da budem ovde, znate koliko ja volim Paris. I uvek mi je mnogo lepo kad dođem ovde. Ovo je neverovatno, na kamera ne može ni pola da se vidi koliko je lepa, koliko je ogromna, koliko je. Wow, predivno. I ljudi, mi smo spremni, idemo na event. Mi smo se spremali, bukvalno gala night. Evo i Nenad koji je živeo danas aventuru u svoj životu, dok ja sam spavala i odmorila, on je video. Ja sam spavala. Dok ja spavam, on gleda pola Paris, znači svaka čas.
A ništa, meni je trebalo malo da odmorim, da sad varam oči malo i to je to. I sad idemo na event, verujem da će da bude baš cool. Nisam imala vremena, ljudi, da vam pokažem kako sam se spremila. I imala sam u vidu kao, sad ću vas snimim kako ja se šminkam, get ready with me, TikTok, ništa toga. Toliko sam žurila, toliko sam tela ja malo da spavam. Posle nisam imala vremena uopšte da mislim da snimam i to, ali nema veze, vidite rezultat, to je najbitnije. Vidimo se na eventu. Hello ljudi, evo stižemo skoro do kraja, ali nema veze pošto verujem da smo uživali u fulu. Juče sam stigla toliko umorana da nisam stigla ništa da snimim, ali da kažem sad na kratko. Event je bio baš dobro, bilo ludilo. Ovo je prvi put da sam u neki toliko veliki event. Došli su ljudi iz celog sveta, znači gdje god da vi mislite kao nisu iz Konga, jesu. Pa ne, Jenny, nisu iz Senegala, jesu. Iz Japana, jesu. Argentina, jesu. Znači, svuda, od, ne znam kako to se kaže, od svaki čošak sveta došli su influenceri na ovaj prvi globalni event od Garniera. I bilo je fascinantno. Znači, taka energija, kako su influenceri, nekako sam primetila da su baš opušteni, da nema to ovako kao ja imam, ja, na primjer, ima ljudi da su bukvalno celi obući Louis Vuitton, Gucci, najskuplje torbe i oni dolaze te priđe kao nema to vese i nekako energija je bila baš drugačija od eventima koje ja idem u Beogradu. Ljudi su bili baš opušteni, niko ne gleda ni koliko imaš, ni ko si, ni šta, imaš od brendove, ništa. Znači možeš da imaš najskuplja torba, nema veze, niko neće to da gleda i to mi se baš svideo i zvarno nikad ne sam bila u takav event da ljudi su toliko opušteni i da možeš da se osjećaš ti i da ne moraš da ne da brineš, to su gluposti, ali taj osjećaj kao ja neko me gleda kao, nemam pojma. Bilo je divno, u suštini. I hello, ljudi, ne znam kako možete da me čujete. Ume sad. I sad idemo da... Gdje idemo tačno? Šta ćemo da vidimo? Šta se idemo s vodama, nema vrta. I tu šta ima sve okolo. I onda ćemo da idemo do Louvre. I onda ćemo da idemo do galerije. Dakle, ja mogu da nađem svoje patike koje sam tražila u Amsterdamu i nisam imala sreće. I to. I evo nas ljudi, došli smo valo da vidimo grad. Ja ne mogu da prestanem da slikam, da snimam. Ovo sam rekla da Pariz mi je omiljeni grad na celom svetu. Izvinite mi, ograđani. Ali Pariz ima nešto baš posebno. I pričala sam francuski, je li tako? Da, ženom se objašnjavala. Imala sam svoj francuski moment. Le surti. E, pa probam, eto. Joj, vidite. I hello ljudi, evo nas u Louvre. Ne mogu da verujem da sam se vratila i ovdje. Nosim ovo pošto ne pada kiša, ali pada neka vodica ovako malo čudna, sidna i nekako smeta, pa volje da imam ovo da se ne raspolim. I ništa, naravno ova gužva da se uđe u Louvre, u kamera se ne vidi toliko, ali verujte da je dosta. Ako hoćete da dođete, volje da reservišete dosta ranije pošto gužva je neverovatna. I ja, to mi nemamo ni toliko vremena pa možda nećemo da uđemo, ali naravno bilo je bitno da dođemo i da vidimo, napolje isto prelepo. I ništa, sad idemo da uzimamo metro, da vidimo još malo i da iskoristimo, imamo još nekoliko sati, još 3 sata ili tako nešto da blejimo, moramo i da jedemo, pa da se iskoristi. Da. Ja tu zapravo još uvijek nisam gladan uopšte. Stvarno? Da. Ti? Ja je, a mi sad nisam, ali mogu da jedem nešto, ali nisam najgladnija. Hvala. Nisam najgladnija, ali sa sad vremena vjerovatno bit ću gladna. Eto ljudi, idemo da živimo i dalje naša avantura.
Bye.